6.000 građani vodražavata gi čekaat po 6.000 denari socijalna penzija, bez pritoa nekoj da imaat ni tu den raboten staž. Kako što je narečen zakonot za socijalna sigurnost evo predlog faza i to je vlezen vo sobraniska procedura. Ova za licata koji po različni osnovi ne uspejale da steknat penzija, a pritoa nemaat nikakvi drugi prihodi je vest na životot. No kako na socijalnata penzija gledaat onije koji cel život rabotele za minimalna plata i sega imaat minimalna penzija? To ne je pravedno, ne. 40 godina neko работа da 109.000 penzija, neko 6.000 mu davašu, ne se slavim se. Pa togaš nikogaš nema da se zaposlat nekoj što neće da работат već сега. Da ti kažem iskreno, dečko, ja sam više penzioner, zasluženo i mislim nepravedno je nekoj da cel život po kafaните седе и по a da zeme penzija posle toga. Ne je pravilno ako se zdravstveno sposobni. Može da работат, ako ne drugo može da čistat. Ja mislim дека така treba da, ako se bolni nema problem, ako treba i duplo neka davat. Koliko ovoj da ne im se dopagja na anketiraniti i site ostanati koji mislat kako NIF, zakonotevo procedura i za sosema kratko verovatno ke bide i donesen od pričini što ovije luge mora da živeata da rabotat bilo što za NIF je teško. Vo poslednji od člen od negovata predlog varijanta stoji deka toj treba da se primenuva 8. od den od objavovanja tovo služben vesnik, a primenata trebaše da bide od 1. januari ova godina. Pored predloženi od zakon, pravo na socijalna penzija ima državljanina Makedonija su navršeni 65 godini, koji vo poslednite 15 godini imaat postojano mesto na živenje. Lica koji nemaat timot ne ostvaruvaat prihod i imaat prijaven penzijski staž vo fondot vo trajanje pomalku od 15 godini. Koliko ovije novi 6.000 penziji ke go poremetat penzijski od fond i eventualno ke napravat nova dupka koja ke se odrazi na drugite penzioneri je neizvesno, no predlagačot na zakonot verojatno gizel predvid site parametri i dobro si je izmeril čergat odlučuvajki se za ovije socijalni penziji. Sega ostanuva samo da se vidi da li i koga ovoj zakon ke bide efektiven i da li eventualno ne je samo uštedna mamkavo popis od neizbornite vetuvanja.